Dobar dan. Dobar dan. Šetam ja kejom i vidim neki događaj. I naravno profesionalna radoznalost. Došao da vidim o čemu se radi. Kao što smo malo pre pričali, ovo nije prvi događaj, ovo je deveti događaj po redu. Neko je kriv zbog toga što narod ne zna. Neko je kriv verovatno što, pa mi uglavnom smo obaveštavali, kao što sam rekao, medije, međutim u početku, u samom startu, nije bila neka zainteresovanost, tako da sad imamo, ovde radimo svoje neke izveštaje, svoje snimke, na kraju samo o rezultatima obavestimo javno. Znači, dobro, vi ste šta, kako se zove vaša organizacija? U pitanju je Savez Srbije za očuvanje i odgoj egzotičnih divljih i zaštićenih životinja. Mi ovde održavamo jedno takmičenje, Balkanski šampionat i državno prvenstvo u pesmi Štiglića. Znači, Štiglić, ja verujem da svi iz Pirota znate šta je, znamo šta je. Eto, ali verujem da niste znali da smo mi upravo iz Pirota prvi, odnosno drugi na svetu, koji smo napravili standard za ocenjivanje pesme Štiglića i već 9 godina organizujemo... I niko ne zna. Kako ne zna, znaju svi. Pa koji sve? Znaju pa ljudi koji vole Štiglića. Dobro, nije bitno. Ovo što se radi, radi se pod pokroviteljstvom grada Pirota uz pomoć gradonačelnika našeg, uz pomoć Marijana, direktora škole, koji je i on, evo, već 9. godina mi izlazi u susret, daje nam ove prostorije. Odlično. I ovaj prelepi ambijent, evo ovde, kao što vidite. Tako da mi imamo podršku grada, imamo podršku i ostalih institucija. Vi ste ko u ovoj priči? Mi imamo svoju organizaciju. Ja sam predsednik Saveza Srbije ovog ovde koji organizuje, odnosno organizator. A Pirot ima li nešto svoje, lokalno? Imamo i udruženje. E, tako. Ptice, pevačice, fauna Evrope, čiji sam takođe predsednik. Bravo. I sedište i Saveza i udruženje se nalazi u Pirotu. Bravo. Tako da je Pirot... Centar. Kako kaže? Ne, ne, ne. Aleksandre, po kome je Pirot centar sveta? I po profesoru kome beše? Jovanu Cviću, upravo. Mi smo centar Balkana i centar sveta smo. Evo, niste imali do sad prilike. Građani Pirota su uglavnom upoznati. Prate, mi imamo svoje stranice na Facebooku koji imaju više hiljade pratilaca. Imamo na YouTube kanalu kanale. Doveli smo sve ovo na taj nivo da bukvalno ne možeš da napišeš reč Štiglić na internetu, a da ne dođeš do Pirota i do nas svi koji... I tako da na taj način mi ovde promovišemo i sam ovaj naš grad. Je li ovo neka vrsta takmičenja, jeste u pesmi? Da, ovo je takmičenje u pesmi. Ima li neko sa strane da je došao? Naravno, pa imate tu ljude iz... Ja mislim iz cele Srbije trenutno. Imamo iz Vranja, iz Niša, iz odakle sve ima, ja ne znam. Znači, iz cele Srbije je u pitanju Balkanski šampionat, međutim imamo problem sa ovim ljudima iz okruženja, zato što je Štiglić strogo zaštićena vrsta ptica. I tu postoje posebni propisi i zakoni po kojima se radi. I onda malo, još uvek nisu te zemlje oko nas regulisale i uskladile te neke propise. Verujem li ne, mi smo u tim propisima usaglašeni sa Evropskom unijom. Iako još uvek nismo, tu imamo sve po Evropskoj uniji. Evo, mi smo malo primali čak tu i jedan, bila je inspekcija, uvek nam dolazi inspekcija. Između ostalog, eto, objasnit ću ukratko sam način takmičenja. Aj, možemo bliže da pređemo. U ovom trenutku ne, ali da krenemo tamo od samog prijema ptica. Ajde. Da krenemo, evo, prijem ptica. Idemo. Kao što sami vidite. Idemo. Ovi ljudi ima neke sa strane, ili? Ovi ljudi, evo, to je po nekom prvinu. Ovo je Piroćanac. Minimum, znači 15 metara od sudija i minimum 30 metara od ptica mogu da stoje. Da, to je prvo pravilo. S tim da, znači evo, ptice su izdvojene. Pustit ćemo te. Ćao. Smem li da uđem unutra? Da, ući ćemo, inače to je mesto gde samo on može da boravi, on vrši manipulaciju. Imamo dvoje lice koje iznose upravo u ovom prostoru ptice i tu imamo takmičarske stubove gde se snimaju i 10 minuta se ocenjuju. Znači to je to otprilike. Odakle su sudije? Sudije su iz Leskovca, ovaj Miroslav Živković, Dule Antić i ja sam iz Pirota. Ja sam inače više kao, da kažem, aj neki nadzorni. Idemo dalje. Nadzorni organ. Dobro. U ovom delu vamo. Dobar dan. Dobar dan i dobrodošli. Glavni je gospodin Aleksandar. Ajde sad mi ti, čao, objasni šta je šta, gde su štiglice? Evo ga. Štiglice ne smiju da se drže u ruke. Ja vršim prijem ptica. Znači, Niš, Leskovac, Oranje, po... To ih piš. Da. Znači, ime i prezime, broj alke. Evo, Petrović Miljan,
mlada ptica, junior, RS Republika Srbija, je izleglo 21. 01-595-005. I koliko ima učesnika? I ima sada trenutno 56 učesnika. Bravo. Znači, to je u konkurenciji. Tvoj zadatak je, da? Moj zadatak je, da. Jesu one unutra? Unutra, evo, ajde. Ja mogu da vidim. Ja smemo da vidim. Evo. Evo, što je lepo. To je Balkanika. Znači, Pirot, srce Balkana, tu su i najlepše, najbolji pevači su naši, pirotski, to znači. Znači, dobro, zatvaramo. Da, takve su propozicije, mora da bude i kad se iznese tamo pred studijom. Iznosi se jedna po jedna. Jedna po jedna, po dve u tandemu da zapevaju pred studijama. I onda se boduju, to da. Ajmo tamo da mi objasnite kako se boduje, šta se radi dalje. Znači, tu se radi prijem ptica, svaka ptica dobije svoj zavodni broj. Dobro. Kad dobije ptica zavodni broj, onda on zna kojim redosledom tako je. Se iznose tamo. Nema laži, nema prevare, ne. Po šifrom izlazi. Ne.